E sada da vidimo šta se na Twitteru priča i piše o DDJ. Redovi za slikanje sa DDJ veći od redova za hleb 90-ih, jer hlebova je mnogo, DDJ je jedna. Mislim, ovo me je slatko nasmijala, zaista. Istina je da svi žele da se slikaju sa mnom. Mislim, ja sam to jednom rekla i onda ljudi to non stop tako spominju i mislim, baš interesantno. Mislim, to mi je jako simpatično. Da mi je samopouzdanje Didi Janković, pokorio bih svet. Pa to je istina. Eto, ja imam samopouzdanje, pokorila sam svet i tek ću. Tek sam počela. Pa da, pratim je još iz perioda Didi Janković i čuvenog hita Lak muškarac, zaista fenomen koji zaslužuje podršku svih nas. Hvala puno i ovim putem se zahvaljujem puno svojim fanovima iz Srbije i sa Balkana. Ako je Didi Janković toliko uspješno u Americi da je svakodnevno juri na stotine paparaca, možda je rješenje za većinu twitteraša Amerika. Pa ja jesam. Jesam, toliko sam popularna da me non stop jure. Kad se pojavljam na tim velikim događajima, svi su već čuli ko sam ja jer se stalno pojavljam, mislim to je logično i normalno. Ako nekad pomislite da ste se baš onako dobro udale, setite se da postoji Didi Janković. Dobro, i to mi je smiješno, mislim, pričaju o tome da sam se ja dobro udala i ja sam se dobro udala, ali udaja nije sve u životu, pre svega svaka žena mora da radi na sebi, da bude nezavisna, da ima svoju karijeru, da napreduje, a ne da čeka da joj muž kupi torbu ili cipela. Ili Didi Janković živi u nekom paralelnom univerzumu ili sam ja opšte neinformisana. Ne znam u kakvom univerzumu ja živim, ali mislim da dobro sve radim s obzirom da sam postala svetska zvezda. Mislim da bih plaćala da negdje gledam sadržaje sa Didi Janković, bukvalno obožavam koliko je odvaljena od mozga. Dobro, mislim, ovo mi je jako smiješno. U suštini, ljudi vole tako puno da komentarišu, ja sam navikla na te neke humorističke izjave. Sve mi je puno humora i jako mi je to puno smiješno. Ne znam zašto bi neko bio odvaljen mozga ako ima svetsku karijeru, ako ima tolike rezultate i tako dalje. Verovatno je to njihova neka odbrana u odnosu na ono što oni rade, verovatno su neostvarili. Mrtva trka za šta je duži red čekanja, za ćevape u Lidlu ili za fotkanje sa Didi Janković? Dobro, sad to je malo onako smešno. Sljedeći tweet, DDJ kraljica univerzuma. Hvala puno što me toliko podržavate i što me svi volite, toliko što pratite moj rad. U ovom životu mi je jedino žao što nemam samopouzdanje Didi Janković ili Jovane Jeremić. Dobro, ja sam imala priliku da poznam Jovanu Jeremić, ona je zaista divna i puno je samopouzdanje i to je tačno. I samopouzdanje je jako bitno za bavljanje javnim poslom. Svima je u životu potreba neko ko će da vas voli beskrajno i bezrezervno, kao što Didi Janković voli njen muž. Čovjek podržava i finansira njen život u paralelnoj stvarnosti, gde je ona ubeđena da je zvezda u Americi, a mi na Balkanu je još ne shvatamo i nismo joj dostojni. Dobro, te priče da meni muž plaća karijeru i tako dalje, to je već jako smiješno. Mene moj muž jeste podržao u karijeri bezbroj puta, ali sad nije baš tako da mi on sve plaća. Mislim, to su samo te neke priče. Neću ni da ulazim u to. U suštini ja imam svoju karijeru, postajem nezavisna i već sam nezavisna zvezda, tako da nije sve u mužu. Eto.